3 meseca, da, nemoj pre, zajebavati. Pre 3 meseca te napušio. To je tužo između tebe i mene. Verujem, pre 3 meseca, Zorice. Ti si nekog koga ja volim, ne, kao i ovu barabu u ljudi dobre, pa mi rekao sisa. Ja, nema veze, ja to prolazim. A ti ne bi da mene voliš tako radila. Da. Jade. Kako? Pa šta ja tebi radim, čovječe? Kako šta mi radiš? Pošto ti imao sukob mišljenja. Ali ja ti nisam rekao puši. Ali ne, ti nemaš sukob mišljenja, ti braniš nekoga preko pa mene. Branim. Mene kao misli neko da ukanali. Mene tebe? Ne možu kada ja se dovoljno ukanalio. Šta ja tebe ukanalim ako ja imam svoje mišljenje da je meni u redu što ona imaš. Priča? Ja imam pa to je, loše to ti misliš, ja ne mislim. Ali nemoj da mi spominjaš nešto. Pa vreme će da možeš da mi spominjaš, stvari mene ne možeš da povrediti ništa osim znaš čega. Nisi kompetentan da kažeš. Pa nisi kompetentan, to sam ti rekla. Te to povredio. A za šta nisam kompetentan? Nisi kompetentan da pričaš uopšte o ovoj situaciji realno, zato što si napravio isto sranje. Ma kako brate? Sranje? Ja nisam kompetentan da kažem zvezanu da je prema... I ta žena ti rastavila brak. Ma ja nisam kompetentan da kažem, jedino što nisam kompetentan je da kažem zvezanu sram te bilo prevario. Ja mogu da kažem nije dobro. Sad će se naljutiti. Prcko, da te pitam nešto. Sačekaj. Izvolite. Za Žaklino da te pitam nešto. Ovaj. Ja se neću naljuti, mene to ne interesuje. Dobro, dobro. Ko šta je ti kriv? Misliš da ti mene možeš kraj, sa tim? Ne, ne. Koji je kriv za rasturo? Za, pa kakve veze ja imam sada? Ili Maja? Ne, ne, pitam. Da li je Maja? Nije, ja. I Maja. Nije, ja. Pa nisi bio s Ma ja! S Majom. Ma ja sam kriv. Pa ja sam imao svoje, ja imao sam svoju težinu s kojom sam dobro, došao i odgovornost. Ja sam imao odgovornost, ja sam kriv. A to sad pričaš, ali bio si s Majom. Ma tu sam pričao, Filipe, da li sam uvijek govorio? Bio si s Majom. Da, negdje i on odgovara svoje žene. Tako je, najviše, najviše, Filipe, najviše, Filipe, najviše. Ne odgovara svoje žene neko s kim si ti prevario. Ali, ne, s kim si prevario? Ne odgovaraš ti svoje ženi, odgovoran si ti za svoje postupke, a ne onaj s kojim si to uradio. Da, ali samo ja s kim je prevario? To s Majom, dobro. Sa kim god ja sam kriv. Sa Persom, tako? Ma Persa, Persa ja sam kriv. Nije mi niko kriv. Pa. Nije me neko čero i vuku ovdje da ja nešto radim. Maja nije rasturila brak Zvezdana i Ane, već Anđela. To je istina, ali ti pričamo o drugim stvarima Maja. Koje su... A drugo ej, sve možemo da se različujemo. Ali vi meni vređate inteligenciju, jel vi, jeste vi to, što? Jel moguće da ste vi toliko, jel moguće da se ja sa vama raspravljam oko tih stvari? Pa jesi li ti čula kako je pitanje stiglo ljudi koji nju podržavaju? Ja sam rekao da se slažemo. Pa kako, šta sam ja loše rekao ako sam isto rekao kao pitanje koje je stiglo, šta? Dobro, rekao si šta si rekao, ali ja što, ne znam, se svađate evo, sa mnom. Evo reci mi šta sam, ne svađam se, evo života mi, evo samo mi odgovorim, molim te. Šta si, sam loše rekao? Rekao si... Brake, račeno, zvezan sam sebi, tako ne znam, ja sam kod rekao. Pa i ja sam sebi, ja sam je bravo, normalno stvar. Pa šta nije? Kakav se razvija, kakav Maja, rekao, zvezan i ti. Zorice, šta sam loše, evo još jednom izlazim, idem. Koje sam po pitanju onoga što je stiglo, što je realna dva pitanja, šta sam ja rekao drugačije? Ti si, ti nisi ništa drugačije, ti imaš svoje mišljenje. A šta, pojde, onda šta, da ne šta treba, sam, pa ti, šta je pojem, šta je problem? Čekaj, pa ne znam, čoveče, što ga ičeš? Evo šta je problem? Ti misliš da ona ne treba da komunicira, ne, ti misliš da ona, da, ona ne treba da komunicira sa Majom, ja mislim da treba da komunicira sa Majom. Ti misliš da treba da komunicira? Tako je, zato što Maja nije rastrojena ovak nego Anđela. Znači ti misliš da treba da... Pa, a, ko, a ko sam okay, ja, čekaj, Zorice, nema pa ko sam ja? Ja neću ovdje nikom vreći, ja sam dosta otupio ovu godinu. Ko te vreže, pusti mi da budem glupa, pusti mi da budem glupa. Ja jako dobro sam, ali sam inteligentan, rekao sam da sam glup, ali sam inteligentan. Ti možeš da budeš Bin Laden prijatelj, ja sam ti prijatelj. Ti meni ništa loše ne radiš. Zorice, samo da ti postavim jedno pitanje. Ok, to se izjasnilo, da misliš da treba da ima komunikaciju Ana sa Majom? Za drugarsku, kao što ima, dobar dan, kako si, ne bi u kapu, ne druže se. Izjasnilo se da treba da ima i neku korektnu komunikaciju sa Zvezdanom. Ne, to je njihovo. U to se ne mešam, nikad da, ali rekla si bolje da su okej okay nego ne, da ne, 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 ja sam rekla da ne treba više da pravi scene kao što je pravio. To svak misli, da, to je naravno, to svak kaže. I da. Da li se slažeš da trebaju da budu, eto, ko sinoć što smo vidjeli, da pričaju, da ne znam... Vidi, Ana i ja smo pričali o tome, čak je nemoguće bilo u početku da pričaju kod dvoje civilizovanih ljudi. To je nemoguće očekivati u kakvom je stanju ona došla i u kakvom je stanju bio Zvezdan. Došlo je vreme, pa gledali smo kralju, došlo je vreme da sednu da pričaju, to je njihova stvar, ja se stvarno u to ne mešam. Veruj mi, ni jedne sekunde niti želim. To je, nema Zorice, pravo. Evo, na kraju krajeva, ne, vidim. Nepristojno. Ja sam u Zanu. Može li ovako, ti si u Zanu. Kraj će svi sa svima. Ok, može li ovako, evo može li ovako. Ti imaš mišljenje da treba, ja imam mišljenje da ne treba. Pa to ti kažem. Bez jedne uvrede. Pa to ti kažem, može li tako? Tome pričamo. Evo. O tome pričamo. Evo. Ja sam vreme hoću da pričamo. Zvezdana. Ja hoću Zvezdana poznajem. Najbolje na svetu.
I Zvezdan nije dobro. I ako sam razgovarala sinoć sa njim, jedina sam ja... Razgovarala, ja sam pitao, Kazalica rekla sa Stomom, bolje da imaju dobar odnos Zvezdan i Ana, nego da se svađaju i da ne znam šta. A šta je bolje, da se ovde lomi i da se radi ili da se kulturno obavi jedan razgovor posle 13 godina? Ja nisam rekao ni da treba da se lomi, niti sam rekao da treba kulturno. Nikomu od vas ovde ne želi dobro. Želite vi mnogo loše tom čoveku. Ja svima vama da kažem. Prvi ova Janjuš i Mikica. Svi mu želite loše. Ma neka mu ti, Ana, želiš dobro. Evo ja svima vama želim loše. Neka, vi svi želite dobro. Ja samo pitao Zoricu. Zorice, rekla si da s Majom treba da ima okej komunikaciju. Rekla si da sa Zvezdanom treba da ima okej komunikaciju. Rekla si da voliš Janjuša, time kažeš indirektno i da treba i s njim da ima okej komunikaciju. Samo, ja ne znam, meni ne po meni. Neka svi imaju sa svima... Nek rade šta hoće, da, nas ne ugrožava. Samo moje mišljenje, ja sam rekao tu noć i sad samo da ponoviš. Ne smiješ ovdje, zato ja danas nisam tio Mikicu u radiju uopće da se potrebiš oko tema. Ne smiješ ništa reći, ispašćeš na kraju kriv za sve, ne smiješ imat reakciju, ne smiješ imat mišljenje, ne smiješ... Ne smiješ ime da pomeneš, a kamo da kada, samo ti kažem, mislim... Da je ovo sve što, recimo većina, ali da kažem ja, mislim isto da to nije normalno. Ovo je direktna provokacija Zvezdana i sa strane, i sa strane Ane i sa strane Maje. Direktna provokacija. A ne druženje njih dve. Direktna provokacija Zvezdana i Anđele. A više Zvezdana. Kapiraš? I s jedne i sa druge strane. Možemo, ja sam s Majom dobar i nema, ali to je moje mišljenje. Ali uvijek je tako u tuđim ljubavnim odnosima, uvijek možeš ispast grbav, zato što u momentu kad govoriš nešto protiv, ako su ljudi u svađi, je super, ako kažeš nešto kad su dobro, razumiješ, kontra, najebo si ga. Zato, evo, ja sam danas u radiju, uopće ne želim da pričam o toj temi, da mi budu gosti. Htio sam samo pitati Janjuša tri stvari koje su mu obilježile tjedan. To je svađa sa Anom, da li ostaje pristom stavu, svađa sa Zoricom i ovo sa Bokijem. Molim, ono sad izlazi i kaže, pogotovo Janjuš i Mikica, nisu prijatelji Zvezdana. A šta, ako tebe boli ovo za Zvezdana? Šta tebe briga da ti dokažeš da su mi njemu prijatelji ili nismo? Pa vrlo prosto, Filipe. A vidi, Mikice, ja mogu isto ići u kontra i tako ljudima govoriti. A ti hoćeš dobro, ali si rekla to i to, a ti hoćeš dobro kad kažeš pred njim, aj reci šta si rekao, aj reci mišljenje, aj ti ovako, aj ti onako, kako mu želiš dobro? Nikad nisam rekao da je ona loša, ja sam samo rekao od prvog dana mogla je da svojim postupcima i ulaskom da direktno gađa u metu cilj, to je što je ušao, prevario i tako dalje, ne da iznosi neke stvari iz njenog života. Evo, nadam se da me čuješ, samo ako misliš da ja bilo što loše hoću ili bilo kakav konflikt, ja bi vas jednog po jednog dana zvao u radio i svojim pitanjima bi napravio haos. Razumiješ? Svojim pitanjima na konto njih i njihovih odnosa i toga bi napravio takvu zavadu i zvrčku da mi je interes i da ne želim, da ne vidim da njemu loše, ja bi njega danas zvao u radio ili bi zvao Anđelu i produbljivo s Anđelom na osnovu onog jučer ili bi pitao Anu za stvari koje su se sinoć desile i produbljivo bi ono sve što se desilo. Janjuš, evo mišljenje. Zovem Divnu, zovem Dragića, Sanu i ne znam koga, izbjegavam najaktuelnije i najbitnije aktere i karike ovog realitija da bi njima negdje dao mira i oduška i da im ne bi tio loše. I na kraju ja, ajmo na sljedeću pjesmu, molim vas. Zorice.